Mislim da smo bili zabranjeni u jednom momentu jedni drugima u svakom smislu i onda vam je to uvek najpoželjnije. To je ona čuvena fraza zabranjeno voće. Koje je najteže da sačuvate tu vrstu duhovnosti i neku tajnu kada je u pitanju forma, jer reality vas neminovno ogoli i trudi. Može neko da me zna, ne zna, da misli da sam talentovan ili nisam, to je u redu, ali ja fakat jesam glumac i mislim da takvim ljudima pripada mesto i na televiziji, u reality, u pozorištu, zato što imate svoje zanimanje. Ali niko ne sporim. Meni su uvek govorili kao, ma kakva gluma u Srbiji, prvo roditelji i okolina, kao bavi se nečim što je konkretno, ali mislim da kod nas i da ste sada student medicine i najbolji student medicine, to ne znači da ćete raditi dobro. Mislim da je bitno da radite ono što volite. Tako da svi negde glume, mislim i konobar vam kaže dobar dan, izvolite, a možda se mu vi stoti koji dođe i ne može da vas gleda. Uđe u kostim, uđe u lik, tako da ući ćemo i mi u lik. Ja čak imam i neka srebra, bronze u streljaštvu, dobro sam se bavio time, ali sam nekako sve što sam u životu radio i kao mlađi i sada trudim se da infiltriram u svoj posao, u život, u pozorištu, u scenu. Tako da sam koncentraciju iz streljaštva koristio za pažnju na sceni i ulogama, pošto umem da lutam. Ali to je zapravo naš zadatak, da mi nešto pokrenemo ili pošaljemo neku poruku. Crnog tipa, prve je bilo u Beogradu, tamo smo pomogli ljudima obolelim od bolazne epidermolize. Znam da svi imaju neki spazam u sebi, tačno mogu da osetim ovo je mnogo, ali sada dajte sve od sebe, jer to je taj kraj i ne zaboravite to. Stisnite se, odigrajte do kraja, bit će vam drago, verujte, niko tu ništa loše nije ostavio. Tolkienova prevedena dela i naravno pisac iz daleka ovogodišnji dobitnik Ninove nagrade. Koji posjedujem taj šar, naravno da će neki biti ljubomorni, ali neka, evo, dajmo im prostora. I moja deviza je uvek bila da nikada ne može sve da se definiše i stavi u jedan folder i da niko nije isti, da ne može 2 i 2 uvijek da bude 4. Talentovana devojka i koliko ljudi imaju, imaju pogrešnu sliku o njoj i prvi igrački nastup ja nisam imao dana ikakve baletske škole, pa sam se po povratku iz letine prijavio na prijavu. Stalno se igram sa svojim identitetom, zapravo ga menjam i uvek se nekako vratim u sebe, a onda tu ide opet to traženje identiteta sa kojim se svi susrećemo, do te mere da smo nekad i prinuđeni da ga promenimo. Izvinite, nikada ne demantujem, ali ovo je, izvinite, stvarno istina. Istina, izvinite, istina je. Imamo još 5 naslova, pa ćemo malo... Velika čast, ja se ovdje isto kao i Kelly osjećam kao u svojoj kući, pošto sam ovdje živeo neko vreme u toku leta i drago mi je da mogu da imam priliku da komentarišem. One koji planiraju da poput Richarda Gira pređu u budizam, imate uvod u budizam da bi vas Draga bolje razumela od Geshe Kelsang Gyatso. Proučavam, a to je koju vrstu popularnosti nosi reality, jer zapravo imamo to da pozorišna publika je jedno, ta publika reality je drugo. Ja ne kažem koja je bolja, koja je gora, samo kažem da se razlikuju i da su mi podjednako zanimljive, da izučavam sebe, svoj identitet, kako se ja krećem, kako uzrastam ili propadam u svemu. Se to ne vezuje samo za garderobu pa te rasprodaje, nego ja počinjem da kupujem i čaše. Nemam čašu za to i kupujem šoljice. Pre svega da priča o premijeri predstave Slatka Čeriti u pozorištu na Terazijama. Ste me pozvali, živo vas. Hvala i tebi.